U saopštenju odborničke grupe Pirot protiv nasilja, koje potpisuje šef odborničke grupe Darko Božić, navodi se da saopštenje povodom zahteva ove odborničke grupe da se vladajuća koalicija u Pirotu izjasni po pitanju rudarenja u Srbiji i potencijalnim rudnicima u Pirotu i o tome da li podržava plan vlade Republike Srbije o kopanju litijuma i drugih ruda, do sada još uvek nisu dobili odgovor iz gradske uprave. I javnost i odbornička grupa ostali su uskraćeni bilo kakvog odgovora. Neki mediji saopštenje nisu hteli ni da prenesu, a na pozive iz opštine su tradicionalno jako predusetljivi. Navodi se u saopštenju i dodaje da čim budu dobili odgovor na saopštenje odborničke grupe, a tiče se izjašnjavanja vladajuće koalicije u Pirotu o iskopavanju litijuma i drugih ruda, odgovorit će i na sva sledeća pitanja. Ovo je pitanje svih pitanja koje je od najveće važnosti za sve nas koji živimo u Pirotu, piše u saopštenju odborničke grupe Pirot protiv nasilja. Šef ove odborničke grupe Darko Božić iznosi lični stav kao odbornika. Ističe da je zamenik gradonačelnika Miloš Colić nedostojan obavljanja javne funkcije. Kao visoki funkcioner gradske uprave, on ima meru Agencije za sprečavanje korupcije kao lice koje je kršilo zakon, to jest postupao suprotno odredbama Zakona o sprečavanju korupcije, o čemu postoji rešenje agencije. Kao takav, on ne bi smeo da se nalazi u politici, pogotovo ne na javnoj funkciji. U pitanju su sume od 250.000 dinara, kao i sume od 1.869.500 dinara, koje je pronašla i utvrdila Agencija za sprečavanje korupcije iz Beograda. U saopštenju se navodi i da je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, nosioc najviše javne funkcije u gradu, proneverio 40 miliona dinara, što je oko 350.000 evra, a kažnjen je simbolično sa 50.000 dinara na sudu u Beloj Palanci. Ljudi koji su osuđeni za proneveru od strane suda, kao i oni koji su kršili zakon o sprečavanju korupcije, jasno je iz političkih, ali i moralnih razloga, ne bi trebalo da budu moji sagovornici, ističe Božić u saopštenju i dodaje da ne bi smeli da se nalaze na javnim funkcijama, ni u politici, već se mogu tretirati samo kao osuđenici na slobodi.